Radovi na izgradnji nove pijace na Delijskom visu su počeli. Najpre zemljani, a nakon toga će početi i građevinski. Za najviše mesec dana, ako sve bude teklo po planu, pijaca će početi sa radom. Izgradnju su inicirali sami žitelji. Ljudi ovde i staračka domaćinstva ima, invalide, ima puno toga, a vidite kolike su ovde zgrade, što je od velike koriste ovakav jedan poduhvat koji evo sad počinjemo da radimo. Brigu o pijaci preuzeće nakon izgradnje javno-komunalno preduzeće Tržnica. Mi ćemo gledati u rekordnom roku za mesec dana da tu pijacu stavimo, to bude u pogon, to bude moderna pijaca, gde ćemo dati beneficije i tako dalje, sve u korist građana Niša i ljudi koji će ostvarivati izvesan prihod na tim pijacama. To će biti 12 tezgi i bit će jedna urbana moderna pijaca pokrivenog tipa. Priprema za izgradnju traje već godinu i po dana. Toliko je bilo potrebno da se nabave sve dozvole. Od Republičke direkcije za imovinu Republike Srbije dobili smo dozvolu i ovlašćenje direktno gradska opština Palilula da gazduje ovom parcelom i da ovde možemo da realizujemo našu projektnu aktivnost sa Tržnicom i odradimo jednu izuzetno lepu mini pijacu. Za izgradnju pijace gradska opština Palilula izdvojila je oko 2 miliona dinara. Slična će uskoro početi da se gradi i u Novom selu koje se takođe nalazi na teritoriji ove Niške opštine.